Dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Čujete i malo po glasu da sam... Zdravo, dragi moji, drage moje, ili što bila ja rekla u jednom od prošlih videa, kako si rekla? Dobar dan, dobri ljudi, kako si rekla? Dobar dan, dobri ljudi. Ja sam se, baš sam se iznenadila. Ne znam. Prošli vlog neki je bio. Ok, počme me prate samo dobri ljudi. Kao što vidite, naravno opet si imamo mukbang ili ti video što kaže mama, a šta ja. Jer je normalno naše mišiće da se razlikuju, postoji ta razlika u godinama, jel te i tako dalje. Izvukli smo jedno dosta pitanja, da sada ne kažem tačno koliko, ali baš dosta pitanja. Iskreno moram da kažem, meni se lično sviđa ovaj put, ste jako dobro. Bila su jako ozbiljna pitanja. Da. Uopšte nije nekad da znaju da budu onako pitanja više, neću da kažem glupa, ali neka onako lagana pitanja. Sad su bila stvarno baš dosta ozbiljna pitanja. Tako da ja sam evo spremna. Spremna ako zapeta puška. Počemo sa prvim pitanjem koje kaže, sviđa mi se... Cilje samo da kažemo, ajde ljudi uzmite nešto, grickajte kao uvek s nama i ovo je pošto je ovo kao mukbang i da grickamo zajedno i prijatno vam bilo. Ako se na dijeti ne slušajte. Može nešto dijetalo, na primjer hrano čvarci. Ne, pođite od hiljde. Evo, prvo pitanje jeste, sviđa mi se jako jedan momak musliman, a ja sam Srpkinja, moji to ne podržavaju, šta vi mislite o tome? Moje mišljenje za tako nešto, znam da danas i dalje postoje te razlike, u smislu da se neki ljudi ne slažu, da i dalje imaju te neke loše mišljenje o tome. Što se mene tiče, mislim da smo vam ovako, ne baš ovako, ali slično pitanje odgovarali ranije. Ja, evo, ja lično smatram, ajde pa ću vama reći posle svoje mišljenje, za mene te razlike stvarno ne postoje i zaista. Znam da je ova rečenica kliše, ali stvarno iz dubine duše mislim da je najbitnije kakav je neko čovek, kako se neko ponaša prema vama, kako na vas gleda, da li je musliman, da li je odavde, odande, koje veroispovesti je toliko, što mene tiče nebitno, tako da eto. Sad ja da kažem. Uh-huh. Pa ovako, samo ću vam reći da sam ja dete, da kažem, iz mešovitog braka, samim tim su i moja deca na neki način, tako da to je sve što imam da kažem na tu temu, što znači da to meni je potpuno normalno. Uvek sam ljude gledala kroz to kakvi su ljudi, koliko vrede kao ljudi, a ne kao nekoga koje, ne znam, ima veru u ovu ili onu, koji može na kraju dana i da promeni ako želi, tako da je to potpuno meni nevažno. Znači, bitno je da budete dobar čovek, da budete čovek vredan poštovanja. Što se tiče ovog deteta, on je valjda rekao da ima problem sa mamom, uh-huh. Tako? Probaj mami da objasniš, probaj mamu da upoznaš tim dečkom, ako je on okej, ako je on dobar za tebe, ako je dobar kao osoba, znači, uopšte je nebitno koje vere. Probaj na taj način s njom da razgovaraš. Mislim da je to jedini način, ovo je kod ljudi koji imaju možda neka druga shvatanja. Sljedeće pitanje koje imamo jeste da li je tvoj fakultet perspektivan. Šta misli mama, šta misliš ti? Što se mene tiče, smatram da moj fakultet jeste perspektivan, ali šta znači uopšte da li je fakultet perspektivan? U smislu, da li ja posle toga mogu lako da nađem posao? Ne možeš ni posle jednog fakulteta danas tek tako da nađeš posao, ako pored toga sa strane ne radiš nešto, trudiš se da pored fakulteta zapravo znaš tako nešto da radiš, da imaš praksu iz tog posla, da se razumeš u te neke stvari, da upoznaš razne ljude, stvaraš konekcije, tako da mislim da je to nešto što je usko povezano i sa tim šta studirate, mislim da je to podjednako bitno i zbog toga uvijek volim da kažem da ocjene na fakultetu uopšte nisu merilo nečeg znanja, merilo toga kako ćete se zaposliti sutra, jer pored samog fakulteta su mnogo bitne sve ove stvari koje sam pored toga malo pre navela. Hoćeš aplauz? Bravo! Šalim se. Htjela sam ovako da vam kažem. Ja sam imala u svojoj generaciji, znači moje generacije konkretno kad sam ja upisivala fakultet i to, postoji su fakulteti i u svakoj generaciji zapravo to postoji fakulteti koji su tad perspektivni. Međutim, dok vi završite fakultet za 3-4, tad je bilo najmanje 4 godine, tako su trajali fakulteti, nije bilo ono osnovne studije, master i šta ja znam. Znači, posle 4-5 godina kad završite fakultet, ispostavi se da taj fakultet s kojim ste mogli da nađete posao u to vrijeme kad ste upisivali, više uopšte nije tako kad ga završite. Tako da to gledati šta je perspektivno, mislim da nema poentu, mislim da je za vas perspektivno ono što volite, u čemu se pronalazite, zašto ste stvoreni, rođeni, a to je obično to što volite. I najbolje ćete raditi to što volite, tako da ne treba se mnogo lupati glavu jer ljudi nekad završe neki fakultet koji mi mislimo da je potpuno neperspektivan, oni naprave čuda ili mogu da završe najperspektivniji fakultet u tom trenutku i da ne urade ništa. Tako da, konkretno što se Leda tiče, ja mislim da je upisala ono što voli, što je oduvek volala, oduvek vola da kreira, crtate modela, išla na te časove crtanje kao mala, uporedo sa glumom. Tako da je uvek bilo nešto od tog dvoje da će ona jedan dan da radi. I mislim da je dobro odabrala, mislim da je za nju perspektiva.
Sljedeće pitanje koje imamo kaže mišljenje o roditeljima koji forsiraju djecu da pretjerano i na silu uče, mislim da se sa tim ne postiže ništa. Ovo je sada pitanje, kao ništa nije crno i belo, znači dati dobro i loše. Bukvalno ništa nije crno i belo. Šta znači u smislu ukoliko roditelj tera dijete da ima presavršeno ocjene, da ide na sva moguća takmičenja, ne znam ja šta sve, da bude najbolji iz matematike, njemu ne ide matematika, lupam sada. Mislim da to nema poente, ali da roditelj utiče na svoje dijete da ima dobre ocjene, da, mislim da je to bitno, iako sad će neki reći pa ne, nisu djeca stvorena za školu, može neko bolje u fudbalu i tako dalje, na primjer. Ja mislim da je bitno da imate dobre ocjene, ne zbog te istorije i geografije iz kojeg ćete vi imati četvorku ili peticu, nije bitno, nego zbog toga što se vi od toga kada ste mali, kada ste djeca, učite tome da morate da imate radne navike. Što je izuzetno bitno za bilo šta čime ćete se sutra baviti. Da li ćete sutra da odlučite da budete moler, frizer ili ne znam, neki IT stručnjak, nije bitno, vi da biste bili uspješni u svom poslu, da biste radili taj posao kako treba, morate da imate stečene radne navike. Vi kada ste dobar đak, vi imate već te navike da znate kada mora da se uči, kada mora da se radi domaći zadatak, da odvojite vrijeme za to, da budete u tom smislu odgovorni. Tako da sa te strane mislim da je bitno da roditelji na neki način utiču na svoju decu, ne da ih biju, da se deru na njih, ali da im objasne zbog čega treba da imaju dobre ocjene. Eto, to je moje mišljenje. Pa ovako, što se mene tiče, mogu da kažem da najteže je zapravo naći neku zlatnu sredinu. Ja konkretno imam dva deteta, Sara koja nije volila da uči uopšte. Ne mogu! Ali uvijek bilo odličan đak, da mislim se razumemo, ali generalno nije volila da uči, imala je sreću što jako brzo pamti, jer ima to neko fotografsko pamćenje. Gdje Sara je gluba kao točak. Imamo Levu koja je od uvijek bila jako odgovorna. I nikad nisam trebala da joj kažem ajde uči. Tako da sam ja konkretno Sari vrlo često znala da kažem imaš li ti nešto da radiš kad vidim da gluvari da ništa ne radi, jer definitivno ne sme roditi da ostavi dete baš da ništa ne radi, mislim da je to potpuno pogrešno. Isto tako sam Leji 1000 puta rekla kad vidim da previše uči, da ne izlazi napolje ili da se ne druži neki period zato što mnogo uči, sam joj govorila da učiš toliko, moraš da imaš i svoj neki život i da se viđaš sa ljudima i da se baviš još nekom aktivnošću, znači ne sme to da se zapostavi i tako dalje. Tako da je najteže naći tu neku zlatnu sredinu. Protiv sam toga da roditelji zahtevaju sve petice po svaku cenu, da imaju takve neke zahteve, prokteve, ali da dete mora da ima jedan određen period dana koji je posvećeno školi, da, zato što upravo to što je Laja rekla, stiče radne navike. Vi uvijek u životu morat ćete nešto da radite. I to se uči od malena. Eto, to je nešto što ja mislim. U tom smislu, terati, učiti, da. Ali kažem, ne da bi dete moglo da ima sve petice ili ne znam, neke diplome silne sa strane, to ne, znači. Ovako kaže sljedeće pitanje. Šta mislite o ljudima koji se bave TikTokom i od toga zarađuju? Pa ovo kad bi neko pitao generalno, svaka čast, sve super, sve dok radiš nešto što je legalno i zarađuješ to. A sad kad biste vam pitali pojedinačno šta misliš o ovoj osobi, šta misliš o onoj osobi, onda bi mogla da kažem mislim da ova osoba potpuno idiot ili mislim da ova osoba stvarno super bravo za content. Tako da, ako je uopšteno pitanje, iskreno moj odgovor je kratak, mislim svaka čast, bravo, ko uspe da napravi jeste, nešto. Jeste, kogod uspe da zaradi, što se kaže da ne laže, ne krade i tako to, ja nemam ništa protiv, to je legalna zarada. U samom TikToku postoje mnogo dobri sadržaji, postoje oni koji mnogo nisu dobri. I tako da, eto, to je to. Sljedeće pitanje. Kada u nekim slučajima si ti u pravu, mama tvrdi da je ona? Nikad. Gotovo uvek. Gotovo uvek je to, to se dešava stalno, šalim se. Ma kako se predešava, kaži mi jedan primjer. Dešava se kad mama zaboravi da sam joj nešto rekla, ili zaboravi nešto vezano za taj događaj koji sam joj ispričala, i onda posle se ubeđuje sa mnom kako joj to nisam rekla, zapravo sam joj rekla. To se ne dešava, mama sve pamti, mama sve zna. To se dešava, nego nisam ne. Da prizna. Idemo dalje, ovo pitanje ne valja. Mane i vrline današnjih društva. Ne znam što bi vam rekla uopšte, ni za mane, ni za vrline konkretno. Ajde ću ti prva, pa ja da vidim da li tu mogu nešto, šta, čime si ti zadovoljna, s čime nisam, pošto si ti... Mogu. Ajde ta generacija. E ovako, sad ću baš da ispričam. Imam i primjer ovako koji mi se desio baš prošle nedjelje i o tome sam onda dosta razmišljala. Što se tiče vrline današnje društva, mislim da su nekako, ima danas dosta ljudi koji su, neću da kažem ranije nije bilo, mislim ja nisam bila tada, ali bar meni tako delo, evo iz mog ugla. Da ima mnogo ljudi koji su vredni, motivisani da nešto sami stvore, da nešto sami naprave. Bar ja imam tako osjećaj da ranije bilo, kao što ti malo prekrat, završiš fakultet, zaposliš da tu negdje, dok danas možda su ljudi eto na neki način više
motivisani da urade nešto svoje, da naprave nešto i to zbog toga što evo imamo i ove društvene mreže i možeš da saznaš mnogo različitim ljudima i kako nešto da pokreneš sam. Dosta stvari možeš da naučiš sam zbog interneta, ne moraš da ideš na ne znam gomilu fakulteta, škola, ne znam, ranije da bi naučio da edituješ video, na primer, morao si da ideš na neki kurs za to, zato to uopšte više ne moraš, kao što nisam više ni ja, nego realno pogledaš YouTube video ili sam naučiš zbog toga. Dok neke mane današnjih društva, isto zbog društvenih mreža, suda su se na neki način ljudi udaljili, iako su one trebale da nas spoje. Mislim da postojanje WhatsAppa, Vibera i svih tih aplikacija bi trebalo na neki način da poveže ljude. Upravo tako da sada možda se čuješ sa nekim i kao u Australiji, na Novom Zelandu, ali su ih zapravo udaljile, u smislu da definitivno se ljudi danas manje viđaju i manje druže, a više dopisuju. Zašto sam rekla da imam primjer, baš da dam jedan. Prošle nedelje kad smo bili na Kopaoniku, pričam ja Andriji i Dušanu kako mi se javlja neki dečko, koji inače u tom trenutku tu na Kopaoniku u tom hotelu. I on ne prestaje da me zove, ne prestaje da mi piše, bukvalno to traje ceo dan, da sam ja ono na kraju poludala, rekla hoće li više prestati da me zove da mi piše. I mi sedimo tu na večer i on se pojavljuje u jednom trenutku. I ništa, on se pojavljuje, ali apsolutno niti prilazi da se javi nama, niti bilo šta, vide negde drugde i sede da jede. I baš to kaže Dušan u tom trenutku, e vidiš sada, on tebi ceo dan piše, ceo dan te zove. A evo ima sada priliku da ti ne možeš da ga odbiješ ako ti priđe i pogleda te u oči i kaže ti nešto takvu poruku, jel te možda iskuliraš ako ti neko priđe uživo i kaže ti nešto, nećeš ga iskulirati. I on to ne radi. Koliko su eto ljudi na neki način izgubili taj moment? Yes. Lakše ti da se upoznaš nekim eto online i to sve nego da nekome priđeš uživo i kažeš yes. Ej, ja sam taj i taj. Pa to sam ja primetila da je kod njih mnogo manje tog kontakta, što je, mislim da to nije dobro. Ja kažem, sve u životu ima svoje dobre i svoje loše strane, ako pričamo sad o tim društvenim mrežama. One su, ovo je bilo ketchup. Te društvene mreže su donele dosta toga dobrog, ali isto tako su donele i dosta toga lošeg. Znači sve zavisi šta ćete vi iz nečega izvući. Ljudi nisu u stanju da izvlače samo dobro iz toga što život donese, nego izvlače nažalost i to što nije dobro. Eto, to je taj moment nedostatka komunikacije, neprilaženja, nedruženja, kuckanja. Jer hiljadu puta sam znala lej kad je bilo mlađe, na primjer, kucka se s nekim ovde sad dva, ja kažem koliko si dugo kuckala s njim, bolje si izašla napolje, prolotirala se, videla s tom osobom, porazgovarala, popričala, popila kafu ili sok, nebitno je došla kući. Tako da to jeste. Drugo, sad ovako kao majka, šta mogu da kažem, mislim da su danas deca dosta, kako bih rekla, kuštenija, da ne kažem slobodnija u svom ponašanju, nevaspitanija su dosta, mnoge stvari se usuđuju i rade koje nama nisu padale na pamet, čak ja i moju deci ne mogu da zamislim da bi tako nešto uradila, ne prezaju toga da budu bezobrazni prema starijoj osobi i to mislim da je generalno dosta toga pokupe iz kuće. Mislim da roditelji dosta toga puste, idu linijom nekog lakšeg otpora, da se ja ne nerviram, da se ja ne maltretiram, opravdavaju takva neka ponašanja. Eto, to mislim da dosta danas roditelji olako shvataju tu svoju ulogu roditelja. Mislim da to nije dobro, jer ta deca će porasti sutra u odrasle ljude, svi zajedno će živjeti u jednom svetu i bojim se da će biti mnogo sukoba među njima u tom svetu, zato što u jednom svetu ne može da bude mnogo centara sveta, razumete? A danas roditelji gaje svoju decu da je svako dete centar sveta. Ali ne možemo svi da budemo centri sveta. Eto, to je problem i mislim da negde treba da se uradi na tom vaspitanju, da je to, ne znači da je neko manje bitan ili manje vredan, ako je ljubazan, ako je čak naprotiv. I danas ima jako dobre dece, mislim da se razumemo, i divnih roditelja i tako dalje, ali mislim da dosta, ima ih puno više ovih drugih nego što je bilo to nekada. Eto, to je to. Sljedeće pitanje, kada se oblačiš, da li mama kaže da je loša, a ti misliš da je dobro? Kažem. Gomilu puta. Kažem. Vi ne verujete, ako hoćete da snimimo video, bacam stvari iz dnevnog ormara. Neki dan kad išla na Kopaonik, ljudi moji, tamo je 90% stvari nenosivo. Majke mi moje mile. Mislim, ona to sve nešto iskombinuje, pošto se ona bavi tako tim modelima je to, ali ja bih znači pola onog ormara pobacala. Majke. Što meni mama je rođena. Evo, verujte mi, mogu da vam komentarišem stvar po stvar, ja ne znam neki odvojni predmeti zapravo čemu služe, jer ja ne znam neki nešto ne liči ni na šta, zapravo ni na košulju ni na šta. Ja obožavam se joj. Ona to obožava što niko od nas ne zna zapravo šta je. Eto, to je to, tako da ništa, mislim ne ništa, sviđa mi se X puta kad sam obučala. Obuče zapravo mi se sviđa, ali kad pogledam ormar je katastrofa. Pišite u komentarima da se dobro oblačim, nego mama nema ukusa. No. Saveti za disciplinu i organizaciju, studiram, pored toga sam i dadilja, kako bih zaradila za čeparac. Nekoliko stvari sa strane, pritom pokušavam da imam vrijeme za sebe, kako postići sve, uzor si mi za to.
Koliko, molim te, vidite kako me poslušava. Ovako, što se tiče ovog pitanja, kapiram da ovo pitanje za mene, mislim možda i za mamu, pošto mama upisuje fakultet najnoviji, ako nisam znala, šalim se. Što se tiče ovog pitanja, definitivno moram da kažem da možda više delujem kao organizovana osoba nego što jedu, šalim. Ja jesam organizovana. Kako ćeš jest? Ustajem ujutru, tog trenutka krenem odmah da radim sve, ali evo verujte mi, pitajte i moju mamu. Ima dana kada ja bukvalno poludim, nervni slom doživim i kažem vam, ja ne znam šta ću prije, ja ne znam odakle da počnem, kojim redom da idem i uhvatim me stvarno panika, nekad ima milion jedan stvar. Ali ja sam, na primjer, vodim time da, na primjer, kada imam manje obaveza oko fakulteta, u tom trenutku više snijem. Ako imam više obaveza oko fakulteta, onda se više posvetim tome, pa manje snijem. I mislim da je ovo nešto što lično za mene najviše radi, sada da li će to raditi sa nekog drugog. Meni je stvarno ustajanje rano ujutru bukvalno ključ svega, zato što nekako ako kad ustaneš u 10 lupo, meni je to prekasno. Ti dok doručkuješ, dok se obučeš, dok tu malo polaš, već je 12. Onda u 12 isto, mislim, realno već ti je podne, mislim, ono šta ti je ostalo dana, tu se isto opet nešto razvlačiš, tu ti je već vrijeme za ručak, da, tu već praviš ručak, pa onda je tu već prošlo 3, i ti od 3 skaperaš, a ništa nisi uradio što je trebalo da uradiš, ovako kad ustanem rano ujutru. I plivanje, i učenje, i onda ručak ide nakon svega toga, i onda i snimam nešto, nekako meni lično je to mnogo bolje i mnogo praktičnije. Sada, da li će to raditi za nekog drugog? Evo, mogu samo ja da dam jedan savjet, a to je bitno je da nemate gubitke u vremenu kad zapravo ne radite ništa, a vi niste ni svesni da ne radite ništa. A to je to. Odgovorim na porukicu, izađem časkom na TikTok, sve ono pod koliko ide, 60 sekundi, ovo ono, vi izgubite 2 sata, nemate pojma gdje ste izgubili 2 sata. Bitno je da znate, znači, gdje ste izgubili svaki sat. Ako ste odlučili da ga izgubite, znači da izblejite, vi kažete ja ću danas da izblejim od 10 do 12. I to je to. Eto, znači jako je bitno ta vrsta neka, znači, planiranja vremena, da znate u što ste potrošili vreme. Jasno. A naravno da treba da imate vremena za odmor i za zabavu i za taj posao koji treba da obavite i za učenje i za šta znam šta sve neko ima. Jasno. Ili ta devojka konkretno, ali znači bitno je da nemate gubitke u vremenu gdje ste radili nešto, a vi nemate pojma zapravo ni šta ste radili, niste radili ništa. Pa niti ste se odmorili, niti ste radili. Eto, to je to. Ovako, sljedeće pitanje. Da li je teško biti influencer i kako se nosiš sa tim? Pa mislim da je svaki posao na neki način težak. Čim god da se bavite, imate, a ukoliko želite da budete uspješni, znači ja ne pričam sad o poslovima, da ono idete na posao čisto da biste radili nešto, nego hoćete da budete uspješni u nečemu, pa imate trenutke kada je teško. Naravno da jeste, ali sada to što, na primjer, ljudi pričaju, to što mene često pitaju kao novinar i to, ali ti je teško što, na primjer, moraš da se slikaš sa ljudima. Ja za taj moment uvijek kažem da mi to stvarno nije teško, jer to je nešto na što sam ja potpuno navikla i se bavim mojim 7 godina i stvarno sam, ono što se kaže, ovuglala na to i nemam taj moment. Lupam, jao, bez šminke sam, kako da se slikam, mislim ja inače 90% vremena bez šminke, osim ako ne snijam ili idem na neki događaj. Jedino kada to može eventualno da mi zasmeta jeste ako sam baš u nenormalno lošem raspoloženju, ali ne znam šta mora da mi se desi da budem u toliko lošem raspoloženju. Pa da mi to ne smete, nego kažem ja, jer moram da se slikam, sebi mislim kažem, ali uvijek se slikam. Ali ovako sada da kažem da ima baš nekih strašno teških stvari, stvarno ne mogu da kažem. Postoje naravno trenuci kada vam se ne snima, treba da snimate, ali opet mislim, postoje trenuci kada moraš da ideš u banku na posao, pa ti se ne ide u banku na posao, pa ljudi idu, tako da mislim, nekako to prihvati. To je opet ono, svaki posao je težak ako ga ne volite, ako ga volite nije vam težak, to je prosto. I sljedeće pitanje koje imamo, mišljenje o svjetskim standardima lepote. Pa, šta su svjetski standardi lepote? Mislim da se, na primjer, jako razlikuju evropski standardi lepote od američkih standardi lepote. Eto, tako da... Ovo je jako dobro pitanje. Zapravo, šta znači standard lepote? Zato kažem da je dobro pitanje. Evo, Lea je spomenula Kim, Kardashianove. Kim Kardashian je nekad bila, znači njen izgled, je nekad bio, ono, ne nikako. Danas živimo u vremenu kada je Kim Kardashian uspjela da od sebe napravi neki, nazovi, brand, gdje devojke pokušavaju da imitiraju taj njen izgled. Standardi znači, zapravo znači ne postoji standard lepote. Menja se i nameću ga ljudi koji su toliko sigurni u sebe da mogu sebe da nametnu i predstave ljudima sebe takve kakve jesu, nebitno je uopšte kakvi su. Da. I da drugi ljudi njih slede, da li shvatate? I onda shvatite koliko je besmisleno kad vi razmišljate o sebi, koliki vam je nos, kakve su vam uši, kakva su vam usta. Danas, na primjer, devojke se vole da imaju veliko usta. Znači će moment kad će se pojaviti devojka koja će imati dve crte umjesto usta, znači dve crte ravne, i ljudi će šta, će onda devojke sve da vade te silikone, da smanjuju usta, da... Kao što je Kim došla sa velikim oblinama,
koje su, kažem, kad sam ja bila devojka, bila nezamisliva da neko takav bude. Danas gledam po onom TikToku, ne, mislim, meni se lično koje pitate, to ne sviđa. Prave od sebe zaista pokušavaju da naprave te, da kažem, zadnjice, no, tri puta veće nego što im priliči konstituciji. Da bi imale taj neki izgled, tako kao što ima Kim, to je taj neki izgled. Što znači, budite sigurni u sebe, to je u stvari zaključak. Verujte da ste vi najlepši na svetu i verovat će drugi ljudi u to. To je bukvalno tako. I to je bukvalno tako, ljudi vas gledaju onako kako vi sebe vidite. Majke mi mila, to je stvarno tako. Pa, slažem se s tim, ali volao bih samo da vam zapravo da nije bilo pitanja, ali moram da dodam da sam izuzetno protiv tog, slovo mogu kažem, trenda. Jeste, to su bukvalno trendovi. Da, ne to, ne ovo što si ti rekla, nego trenda koju ću ja da kažem. Sve su to trendovi. Da devojke, devojčice ispod 18 godina konstantno promovišu šta su sve uradile na sebi i kako tu je to zapravo nešto što treba da se radi jer će tako biti lepše. Mislim da je to potpuno pogrešno. I što znači ta opšta rečenica, malo čujem, nisam bila zadovoljna sobom, uradila sam. Ja nisam još nikada čula ni jednu tu devojčicu da je rekla šta je sve uradila po pitanju svog obrazovanja, po pitanju izgradnje svoje ličnosti jer nije bila zadovoljna sobom. Ja sam samo videla savete šta je uradila kad išla pod nož jer nije bila zadovoljna sobom. Da li moguće su oni svi zadovoljni sobom koliko su knjiga pročitali? Koliko su stvari naučili, koliko su videli nečega lepog, proputovali. Svi su zadovoljni svime, samo nisu zadovoljni svojim izgledom. Ako je to današnjoj deci jedini zapravo problem, onda su oni srećni. Samo ću to da vam kažem, jer zaista mislim da bi trebali malo da se bavimo nečim dubljim, nekim dubljim stvarima, mnogo bitnim stvarima. Tako da, ne znam šta bih vam rekla, mislim da jednostavno se bavimo, da su to tako površne stvari, da bavljanje izgledom je jedna jako površna stvar. To ne znači, nemojte površno me shvatiti, da ne trebate da vodite račun o sebi, da ne budete uredni, počešljani, da ne zvučete neki maksimum za od sebe, naravno, zbog zdravlja. Da ne treba da se mnogo ugojite, opet zbog zdravlja. Tako te neke stvari, da se pristojno obučete, da se opeglate, operete. Sve je to normalno, ali ići pod nož, mala deca, jer nisu navodno zadovoljna sobom, meni je jako loše. Zaista smatram to jako lošim. Vola bi im neko objasni da treba da ne budu zadovoljni zbog nečega drugog što nisu radili u životu, ne zbog toga. Samo da kažem, iako je naravno lepo da brinete o svom izgledu, mislim da brinete. Naravno, kao što sam ja neki dan rekla, ne znam, na storiju, ja ugojila sam se, pa su rekli, pa dobro, što ima veze, naravno, da uzmete, pripazite na Instagram i tako da neke stvari. I čak u redu je da jednog dana nešto, eto, ako imate želju tu jednu stvar ili dve, nije bitno koliko uradite, ali ta opsednutost koja postoji danas. Danas je to postalo, ja sam to skoro rekla, kao na trafiku kad odete, idete da kupite sise, idete da kupite usta, idete da kupite nos. Ja ponekad mislim kod nekih devojka da to nema kraj, nema granicu, nema, ne završava se tu nigde. Ja kažem, pogotovo što ti standardi menjaju, šta te će devojke sutra posle to da menjaju, pojavit će se neko ko će da... Pa radili su to već. Da, ne znam, ima tri uva i onda će oni kažu, aha, super, sad ćemo kačemo treći uvo, na primjer, lupam gluposti, ali čemu to tu nema, znači nema kraja. Tako da radite na sebi iznutra, obrazujte se, stičite znanja. Vidjet ćete koliko ćete biti sigurniji u sebe, koliko ćete biti nadmoćniji zapravo. Ništa te plastične operacije ne donose koliko ovo drugo. Eto, to je. Sljedeće pitanje koje imamo, da li bi se sada ostvarila kao majka? Kada je Violeta postala majka prvi put i šta misli o mladom majčinstvu? Rano, ljudi, rano. Što se tiče mene, ja jedno čekam da se udam, to svi već znaju dobro. Ja bi da se čekam. Nešalim se, pa nisam mala, imam 21 godinu. Ne, ali milo je tako. Danas sam rekla, šta sam ti danas rekla kad imaš 18 godina? Da, nešto mi je rekao kao imaš 18 godina. Kažu nam, mama je punim 21. Ljudi, pre nekoliko dana, kada sam već kod ovoga, samo da ispričam ovu priču, otišla ja u supermarket i stojim ja na infopultu, inače moja baka je tu isto bila blizu i čekala sam nju da dođe. I ja tražim ženi ove cigare za IQOS, ne za sebe, nego za mamu. A mislim, objaši me ženi za koga tražim, kažem šta mi treba. I kaže mi žena na to, vidi je 15 godina, a već propušila. Ljudi, ja koja gledam u neverici, a moja baka koja ulazi unutra i govori jeste, ni 15 nema. Ali ako ideš od sramota. Ja tebo bako! Rekao bako! Ja, meni inače sramota, ja uvijek odbijam mami da kupim cigare. Ja kad ljudi kažem da kupim nju sramota. Zato što uvijek, i sad je isto bilo, bile su dve devojčice koje su čekale za sliku i sa mnom, rekao bi ići stvarno deca da pušim, evo kako primjer dajem. I baka kaže tu, ma evo ja ću da uzem, ja nije me mrzelo ljudi. Izvadila sam novčanik, našla sam ličnu kartu, izvadila da pokušam da imam 21 godinu, a ne 15. Znači, bukvalno strašno. Što se tiče ovome da postanem majka, iskreno ne razmišljam o tome uopšte. Evo ovako, ljudi, izvinite, imali smo... Morali smo da i pokupimo. Da, i da inače
pitanje, nije bitno. U svakom slučaju nastavljamo pitanje. O tome da bude majka stvarno ne razmišljam. Kada bude došao trenutak za to, da će to biti, kada će biti, nemam pojma, ne razmišljam. Pitanje za mene, kad sam postala majka, Saru sam rodila sa 24 godine, u sred svog fakulteta. I ne znam što bi vam rekla, mislim, ja sam presrećna što sam rodila Saru. I to zaista rođenje dece, bez svake šale, ali najlepši trenutak, ja mislim, u životu žene. Ali htjela sam ovo da kažem, pošto sam, kad sam postavila pitanja, da ima jako puno pitanja, to me jako iznenadilo. Šta mislim o maloletnim majkama, šta mislim o tome da se u srednjoj školi ostane u drugom stanju, da se, ne znam, venčaju u srednjoj školi itd. Htjela sam samo da vam kažem da, ljudi, to nije igra. Dete nije igračka i vodite računa zaista. Dete je nešto, kako bih vam rekla, najlepše na svetu, ali morate zaista biti zreli za taj korak. Nemojte da deca, kad kažem deca, ne mislim samo po godinama, nego zaista da deca rađaju decu jer nisu spremna na to. Detetu morate da se posvetite maksimalno 24 sata dnevno. I kad ste s njim, i kad niste s njim, vi ste zapravo sa svojim detetom. Znači, morate na to da budete spremni. I to je jedini pravi način, jedino ako ste spremni na to, treba zaista da postanete roditelj. Tako da sam baš iznenađena što mnogo mlade devojčice to pitaju. Ne znam šta im je, šta je uzrok toga uopšte zapravo. Ja znam, sam ja bila tim godinama, bilo je ono kao, ajde da završimo fakultet, da se zaposlim, pa onda se udam i to. Naravno, ako vi sretnete osobu svog života, to može da se desi ranije, što ja znam. Ja sam se konkretno udala čak 2 godine ranije. Nisam čak i htjela odmah decu da bi završila fakultet i tako dalje. Ali definitivno nisam za to da nezrela deca dobijaju decu. Eto, to je to. Šta misliš o predstavnici Srbije na Euroviziji? Ja mislim sve najbolje, meni je pesma top. Zaista mislim da je posle dužeg vremena otišlo nešto što su svi podržali. Mislim, kad kažem svi, većina. Mislim da je to nešto, kad kažem drugačije, jeste. Do sad nije viđeno. Baš sam zadovoljna izborom. Jeste drugačije. Ali ne ono samo kao drugačije, pa sad bitno što je drugačije. Jako dobro. Zaista i pevljivo, jeste. I pevljivo, ima pointu, ima smisao. Pevačica mi se sviđa i sve mi je. Znači, i koliko god nama koji smo to gledali, deluje kao, pa šta ona sedi pere ruke. Zamislite koliko ljudi je to moralo da smisli, da to baš tako izgleda. Mislim da je jako dobar pesme, koncept, da je dosta truda uloženo i da je zaista jako dobro. I moj TikTok sa njenom pesmom najviše pregleda na TikToku, jer je hvala dobro, hvala. Šalim se, sljedeće pitanje, šta mislite o reklamiranju proizvoda koji nisu dobri? Ovako, kada se misli na to da neko reklamira neku kremu koja, uslovno rečeno, nije dobra, odnosno za vašu kožu možda nije dobra, u tome mislim da zaista svakom odgovaraju različiti proizvodi i da jednostavno oko toga ne treba raspravljati, jer ako ja vidim da neko reklamira, lupam sada kremu za izuzetnu suvu kožu, a moja koža je masna, ja sad uzem tu kremu, ja ne mogu popravim to osobu, jer sam ja kriva što sam uzela takvu kremu. Mislim, dajem primjer proizvoda. Ili tako već neke stvari, nemoj to bude krema, može neka šminka koja jednostavno vama ne odgovara, nekom drugom odgovara i tako dalje. O čemu zaista mislim sve najgore, to je o reklamiranju kladionica. O tome mislim sve najgore, zaista, iz razloga što sad neću da zvuči ovo kao, jao, što propagirate maloj deci i tako dalje, naravno da roditelji treba da gledaju što mala deca prate, mislim, njihova deca ne moraju biti mala, ali sa druge strane mislim da propagiranje kladionica i deci i odraslima samo daje nekako taj moment toga da zapravo kockanje je jedna normalna stvar. Zašto ne bi kockali, zašto ne bi išli u kladionice svaki dan, to je zapravo normalno. I da sa tog ranog uzrasta utiče na tu decu da je to potpuno normalna stvar, da treba tako, da treba da idete u kladionicu, u kockarnicu, da se kockate, da je to super, a zapravo to je da spada u 3 najveće svetske zavisnosti. Alkohol, droga i kockanje. Da, mislim da smo kockanje se čovjek već i pričali, naravno da to da, ali mislim da se tu više mislilo na to da danas influenceri generalno važi da su pokretni bilbordi, da reklamiraju sve što im dođe pod ruku, samo da bi uzeli pare. I ja moram da kažem da postoje tako. Ali isto tako, postoje oni koji nisu tako. Kao i u svakom poslu. Postoje dobri i postoje oni koji nisu dobri. Hoću da vam kažem jednu stvar. Ako vi pratite nekog influencera duže vreme, da ne kažem i više godine, onda već shvatite s kim imate posla i o kakvoj se osobi radi. I vidite da li ta osoba vrlo često čak pokazuje nešto za što nije plaćena, kaže vam nešto iz svog ličnog iskustva, što opet ne mora se poklopi sa vašim iskustvom, ali vidite da ono to radi ono što se kaže iz srca, bez, znači, da je neko platio za to ili tako dalje. Naročito se to dešava na TikToku i naročito se to dešava kod tih početnika, to se vidi kad je plaćeno. Naravno, oni koji uzimaju sve,
Znači sve što im se ponudi da reklamiraju, oni to hvataju. Nije bitno koliko će para da uzmu, samo da uzmu pari, samo da nešto radi. I da, postoje tako. I nećemo da se lažemo, ali kažem vam, ako pratite nekoga duže, vi tačno znate s kim imate posla. I radite da pratite nekoga u koga imate poverenje. Tu se svaka priča završava. Znači i ovdje u svakom poslu ima oni koji su dobri, oni koji nisu dobri, to je to. Šta mislite koliko na dijete utiče vaspitanje, koliko život i okruženje? Pa dosta. Pa mislim da je pola-pola, iskreno. Mislim da je stvarno pola-pola. U kom smislu pola-pola? Pola-pola je ako se vi ne bavite maksimalno svojim djecom, ali ja uvijek tvrdim da na kraju dana mora da prevagne to neko vaspitanje. Mora negdje, čak i u pubertetu kad su djeca buntovna i kad neće da slušaju roditelji, kad se bune za sve što roditelji kažu, ipak se jedan dan to sve posloži. Znači, kad izađe iz tog puberteta, sve se to opet posloži onako kako treba, ako se bavite svojom decom. A ako ste decu prepustili društvenim mrežama da ih vaspitavaju, ulici, društvu ispred zgrade i tako dalje, onda da, onda će na vaše dete uticati i zadruga, i društvene mreže i sve ostalo. A ne mislim na to okruženje, ne mislim na to. Nego na koje okruženje? Ljudi s kojima provodiš vrijeme. Pa evo konkretno tvoj primjer. Tvoj primjer kad si počela, na primjer, da se baviš ovom poslom, tvoje okruženje koje si ti mnogo volala i s kojim si bila jako bliska, te osudilo. Da nisi imala kuću i podršku kuće i vaspitanje u kući gdje smo ti objasnili, da sam ti ja kratko jasno rekla ko su ti ljudi koji tebe osuđuju, a ko su ti ljudi koji tebe ne osuđuju. Sama sedi i napravi razliku. Znači, shvatila si, ipak je prevagnulo ono što smo ti rekli u kući. Inače, Pa to da, ali to nije uvijek tako. Pa, što znači nije uvijek tako? Pa nije uvijek tako, hoću da kažem, postoje dosta situacija da ti meni nešto kažeš, a da se ja ne slušam sa tim i uradim drugačije kako ja mislim. Pa naravno, zato što si ti lično za sebe, ali to je nešto posve drugo. Imaš pravo na svoje neka mišljenja i na formiranje svojih mišljenja. To je opet i ti si druga generacija, ja sam druga generacija, ti odrastaš u drugo vrijeme, ja u drugo vrijeme, ja sam drugačije vaspitavana, ti si opet drugačije vaspitavana. Mislim da generalno nećete upropastiti dete i neće dete mnogo posrnuti ako se mnogo bavite njime. Eto, to je zaista neki onako moj roditeljski zavet. Trebate da budete dovoljno bliski da dete nema strah da vam bilo šta kaže. Eto, to je znači ono što se obraćam roditeljima. Ako se obraćam deci, im kažem da probaju to da objasne svojim roditeljima i da probaju da budu maksimalno bliski sa svojim roditeljima. Ako ne soba, onda sa mamom ili sa tatom, s kim je to lakše. I posljednje pitanje koje imamo za danas jeste šta mislite o tome da se stalno priča o slobodi govora, a sve je manje zapravo, smije da se priča, mnogo toga nije društveno prihvaćeno. Mislim da je to mnogo veliki problem danas, zajedno sa cancel culture-om, ja kada nemam američku riječ, prebacim u padeš. Hoću da kažem da to jeste zaista veliki problem i znamo svi da je skoro je bila, slobodno mogu da pomenem, kampanja za Extreme Intimo, da je bila ogromna hajka na taj brand, da nisu napravili body positive kampanju, iako su oni rekli da jesu i zašto oni nemaju ovakve veličine i ovo i ono. Mislim da se danas dosta stvari potpuno pogrešno shvata, mislim da dosta ljudi danas su postali preosjetljivi na sve, do toga da ti moraš za najglupiju stvar koju treba da, ili neku stvar koja treba da ima lepu poruku, koja treba da izgleda lepo, kao što ja lično smatram da njihova kampanja bila lepa. Body positivity nije samo to koju veličinu nosiš i koliko kilograma imaš, međutim, veliko se odnosi na ožiljke na telu, strije, celulit, razne neke stvari generalno, zašto ljudi treba da budu body positive, da budu zadovoljni s ovom, ono što smo mama i ja malo prepričali, da ne treba da misliš da treba da ideš stalno pod nož, da se radiš i tako dalje. Međutim, ljudi, nekolicina ljudi je to krenulo na drugu stranu, gdje su ih napali i pitali ih zašto ne imaju, ne znam, veće veličine kada su body positive brand. Tako da mislim da je to ta kampanja konkretno za mene lično bila lepo i nešto trebalo da ima lepu poruku, ljudi su to krenuli. Meni se jednom desilo da sam jednom imala video koji su trebao da bude urađeno onako simpatično, da se napravi serijal od toga. Isto su određeni ljudi loše reagovali na to i dalje smatram bez konkretnog razloga. Nećemo sada da pričamo o tome, ali to je nešto što se meni konkretno ne sviđa i trudim se da i dan danas, pored svega toga, budem na neki način i dalje spontano u svojim videima, spontano se obraćam svojoj publici, jer kada bih morala zaista da pazim na svaku reč koju želim da kažem, to bi toliko bilo iscenirano, isfejkirano, da ja zapravo više ne bih bila ja, nego bih morala da govorim ono što znam da će većini da se svidi. A zapravo to ne treba bude tako, jel? Tako. Jer zapravo i mene volite jer sam ja.
jer nisam nešto što nisam. Tako da mislim da eto to jeste definitivno. Jeste, to je tačno. Ovaj, i ovo pitanje jako dobro i jako mi se dopalo kad sam ga pročitala. Devojka je, mislim da je devojka u pitanju, jako dobro to primetila. Nikada se više nije pričalo o toj slobodi govora, a zapravo nikad ljudi se nisu više vređali, bili uvredljiviji. To je neverovatno, znači to jedno ne ide jedno s drugim, apsolutno. Znači, ne smete više da uputite šalu nekome. Ja, na primjer, desi mi se nekad, mi smo se zezali u naše vreme, na primjer, mene moja kuma zvala, jel sam, znači, nisam bila ni debela, a ona me uvijek zvala, i desi debela, desi debela. Na primjer, ja sad ne mogu, evo, dala sam jedan banalan primjer, ne mogu Leji da kažem u videu koja je nebitno da li je debela ili nije po nečim merilima, ne mogu da kažem, ej, desi debela. Jer neko će da shvati da kaže kako, zašto ti nju zoveš debela, a šta da rade oni koji imaju 100 kila, kako će oni da se osjećaju tad? Primjer navode. Ljudi žele tu neku slobodu govora, žele to neko spontano ponašanje, a s druge strane, sve manje ovaj, ljudi smeju zapravo da se ponašaju spontano, slobodno, opušteno, da ne moraju da mere, vagaju svaku reč kako će neko da to shvati. Skoro sam pročitala u novinama i ne znam gde na nekom portalu, pa proziva se Lepa Brena za svoju pesmu Robinja, koja je snimljena, pita je Boga kad ja sam bila klinka. Proziva se Zdravko Čolić za svoju pesmu Moja mati, da si kao moja mati, ljudi moji. Ja ne znam ko je to sad se setio da izvuče. Znači, Brenna mi je, evo sad mogu da kažem, lepo rekla, u vreme kad je ona snimala tu pesmu, ljudi su mislili samo na ljubav. I tu je sve rekla. Znači, sve zavisi, sve je u vama kako ćete nešto da posmatrate. Zašto tad, kad je ta pesma izašla, svi ti ljudi koji su obožavali tu pesmu, na primjer, nisu mislili, jao, žene, robinja u okovima, nju će muž da gazi, da bije, da ubije. Ne, nego su to smatrali, dala sam ti srce na dlanu, volim te, toliko da sam rob te ljubavi koliko te volim. Znači, nešto najlepše i pozitivno. Danas iz toga izvlači ono najgore. I nemojte to da radite, jer ako sebe trujete toliko, vi ste otrovani. Razumete što hoću da vam kažem? Znači, vi samo sebe zapravo trujete. Gledajte na život i na stvari i na ljude pozitivno i takav će i život biti. Eto, to možda bude poruka za kraj. Da, to sam sad htela da kažem da je to sve. I to je zapravo to, eto. Ljudi, to je bilo sve što se tiče ovog videa, ukoliko vam se dopao, obavezno lajkujte, šerite, subscribeujte se i tako dalje. Ljubimo vas puno i volimo. I vidimo se. Ćaos!